Sa lokalnom samoupravom imamo izuzetno dobru saradnju. Slađana kao pomoćnik gradonačelnika nam je uvijek izlazila u susret i na svaki ukazani problem je izlazila sama da vidi šta je i kako da se reši taj problem. Imamo izuzetno korektnu saradnju sa ljudima iz vrha Srpske napredne stranke koji su i dali naloge da se svi problemi reše pored autoputa. Tako da ja sve probleme koje sam iznao, svi su rešeni. Silaze gore sa autoputa, cevi preko starog korita dole su postavljene. Sad se pravi ovaj most tako da će biti zaokruženo kompletna infrastruktura pored autoputa. Dakle, vama, meštanima, je obezbeđen pristup do svojih parcela, njiva, je li tako? Jeste. Bilo je problema u proteklih 2-3 godine, ali konačno će biti svi rešeni tako da ćemo biti zadovoljni. Pa to je normalno zapravo kada se izvode veliki radovi, ali ono što je važno da se oni kasnije reše. Tako je. Ja mislim da ćemo sad svi biti kako moji sugrađani, moji meštani iz Presijanskog naselja, tako i ljudi iz aktora i iz opštine.